Ekonomija eurozone krajem prošle godine nije rasla, a privredna aktivnost bloka pokazuje jasnu slabost, što sve ukazuje na recesiju, rekao je potpredsednik Evropske centralne banke Luis de Guindos. Meki pokazatelji ukazuju na ekonomsku kontrakciju i u decembru, potvrđujući mogućnost tehničke recesije, rekao je on. Tehnička recesija se obično definiše kao dva uzastopna kvartala pada BDP-a. De Guindos je naveo i da je privredni rast bio razočaravajući, da se čini da je usporavanje aktivnosti široko rasprostranjeno, a posebno su pogođene građevinarstvo i proizvodnja. Potpredsednik Evropske centralne banke je primetio da će usluge takođe popustiti u narednim mesecima kao rezultat slabije aktivnosti u ostatku privrede. Evropska centralna banka je takođe ukazala na slabe izglede u bliskoj budućnosti, rekavši da će usporavanje inflacije zabeležene prošle godine verovatno dodatno usporiti 2024. i da će se privremeno zaustaviti na početku godine.